Nema trotoara, nema znakova, nema ničega. Deca jesu ugrožena i znam pouzdano da jesu bila povređivana, a zašto to nije pomenuto, zašto direktor o tome ne zna, zašto vlast o tome ne zna. Međutim, što se tiče škole, deca apsolutno nisu ugrožena jer ulaz škole nekih 30-40 metara udaljeno od škole. I tu sad se postavlja kapija i ograda se nova stavlja, tako da deca apsolutno nisu ugrožena. Problem je samo da se organizuje edukacija naroda, da se ne vozi prebrzo, ne drugo. Inače, da postaviti vertikalnu i horizontalnu signalizaciju nećete usporiti Bog zna koliko. Neko ko ne zna da je škola ne bi mogao da prepostavi. Niti je obeležena, niti ima prostora za pešake, za decu, nema trotoara, nema ničega, nema ni ležećih policajaca, prosto kao da ne postoji škola ovde. Ja sam napisao zona škole, zona neobeležene škole, kao što vidite stoje tu već godinu dana. Ja sam se ponadao da će bar da budu skinuti, da bar neko reaguje nešto, ako ne da postavi propisne znake, da ispoštuje zakon, međutim ništa se nije desilo. Peticiju smo sproveli pre godinu dana, više od 10% stanovnika je potpisalo vrlo rado peticiju da se ispoštuje zakon i to je predato gradu, međutim od tada nema nikakvog traga od njih. Da ljudi prosto ne smeju da rade stvari, rizikuju posao, verovatno. Ja, pošto nemam puno da izgubim, nemam posao. Trenutno ne zavisim ni od ove vlasti, ne znam koga. Jer ako škola nije obeležena, ako zakon nije ispoštovan u obezbeđivanju te, osnove da deca budu bezbedna, kako direktor može da tvrdi da su deca bezbedna? Ako nema trotoara, nema znakova, nema ničega. Deca jesu ugrožena i znam pouzdano da jesu bila povređivana, a zašto to nije pomenuto, zašto direktor o tome ne zna, zašto vlast o tome ne zna? Ja vidim jednu veliku nezainteresovanost za selo i za ljude. Ali pouzdano znam da u Zlatokopu škola takođe nije obeležena, u mnogim drugim mestima nije obeležena. Zona škole nije obeležena, niti je bilo ikad obeležena. Znači, ja sam i meštanin ovog sela i kao roditelji smo ukazivali još ranije na ovaj problem. Međutim, za sada ništa nije preduzimano. Deca su ugrožena. Posle podne dolaze tu, igraju se i onda su u opasnosti jer nemaju nadzor. Dok su u školi, mi dežurni nastavnik dežura obraćamo pažnju, ne dajemo i da idu, da izlaze van kapije, ali posle škole kad se vrate onda su stvarno ugroženi. Na svu sreću za sada nismo imali težih nekih povreda, a taj dečak je jednom bio povređen, ali je to bilo posle podnevnim časovima.